Zbog porasta broja zaraženih koronavirusom odlučeno je da kliničko-bolnički centri dr. Dragiša Mišović iz Zvezdara i Zemun ponovo primaju zaražene pacijente, dok se u čitavoj zemlji razmatra delimično pooštravanje preventivnih mera. Kakva je epidemiološka slika u Republici, šta je plan resornog ministarstva kako bi broj zaraženih počeo da opada? Ovo su teme za naše gosta u studiju, ministra zdravlja dr. Zlatibora Lončara. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala što je došlo naše novo jutro, to je Bežanijska kosa, naravno, da. I kada građani čuju da se ponovo obnavljaju COVID bolnice, šire kapaciteti, s te strane negde i dobijamo uveravanje da, s obzirom na jučerašnji rezultat, COVID-19 jeste aktivniji u poslednje vreme kod nas. Da li je to, da li je rezultat svega toga nepridržavanje mera koje jesu bile preporuka, jesu bile i dalje na snazi, ali u krajnjem vanrednog stanja smo negde shvatili kao da je to gotovo. Da je to naša odluka, praktično. Prvo, ja bih volio da razjasnimo stvari i da stavimo onakve kakve jesu. Jer od samog početka smo pričali da COVID-19, odnosno koronavirus, je prisutan. I on, niti on prestao, niti on nestao, promenio neki svoj oblik, niti bilo šta. Ono što se desilo, promenili smo mi svoje ponašanje. Nismo bili onako odgovorni, onako obazrivi kao što smo bili u prethodnom periodu. Da, da. I da razjasnimo jednu stvar. Ovo što se dešava kod nas, povećanje broja obolelih, ne dešava se samo u Srbiji. Dešava se u najvećem delu Evrope i u najvećem delu sveta. Ako se slažete, nijedna zemlja nije mogla da drži te restriktivne, stroge mere neograničene. Zbog raznih razloga i zbog ekonomije, na kraju krajeva, koja je presudila da se to umanje. Apsolutno, imate ekonomiju, imate trgovinu, ali imate i taj ljudski faktor. Jer to ozbiljno utiče na čoveka, na psihu, ako imate u glavi da vi morate u određeno vreme da budete zatvoreni u kući, da od određenog vremena ne možete da izađete, vas može da drži to, da vam to spašava život i vaše zdravlje, ali to ne može neograničeno. I onda sve te faktore morate da uzmete u obzir, ali ovo što kažem, znači situacija kojim povećava se broj u celom svetu. Pa i okruženje, vidimo Hrvatska, vidimo ove druge zemlje. Bosna i Hercegovina, da, je na listi zemalja sa najvećim transmisijom. Svuda. Ali mi ne želimo da se takmičimo nisakim. Naš interes je da zaštitimo naše građane, pošto smo i na početku upozoravali da je ovo globalni problem. I da ovaj se problem neće rešiti tako što će svaka zemlja za sebe da donosi neke mere i da misli da će biti uspešna. Možete da budete uspešni samo dok su vam zatvorene granice. Čim otvorite granice, čim krene protok ljudi, robe i svega, vi više ne kontrolišete tu situaciju onako kao ko što je kontrolisati. Nije zauzet stav da imamo globalno rešenje, da ga imamo bar na nivou zemalja iz cele Evrope. Da ne razgraničavamo sad članice Evropske unije, ne članice, virus ne zna za to, nego je trebalo imati rešenje. Ali da se ne vraćamo, nije ga bilo. Ali to pitanje granica je uvelo neku vrstu zabune i pometnje u ljudskim glavama, jer nije bilo jasno da li je se negde umešala politika ili je stvarno korona status određene zemlje u pitanju. Dakle, tu smo malo zbunjeni. Američki New York Times je na novoj mapi sveta na kojoj prati širenje koronavirusa u svetu, Srbiju prikazao kao zemlju sa slabim porastom broja zaraženih. Dok su Hrvatska i Crna Gora jedine zemlje u Evropi koje su označene crvenom bojom, koja znači da je porast broja novih slučajeva značajan. To je negde i stav Svjetske zdravstvene organizacije. Naravno, ali to nije stav ljudi koji ovde žive u Srbiji. Mislim, nismo mi srećni zbog Hrvatske i Crne Gore što su gore stoje od nas. Taman posle. Znači, da se razumemo. Kada je dobro Crnoj Gori, odnosno građanima Crne Gore i Hrvatske, kada imaju manji problem sa koronavirusom, veća je verovatnoća i da mi imamo manji problem. Jer ljudi, to je fluktuacija, idu ljudi tamo, dolaze iz Hrvatske i Crne Gore ovde i to je realan problem. Ako ih ima više tamo, bit će ih više kod nas. To je prosta logika i to je srazmerno proporcionalno. To se dešava. Ali ako vam Svetska zdravstvena organizacija, ako vam ljudi koji su priznati iz Amerike, kažu da je vaš status takav. A onda imate jedan deo njih u Srbiji koji vas napadaju. Ali šta su oni hteli da urade? Mislim da je bitno, pa ćemo se vratiti. Vratit ćemo se danas status. Da razjasnimo. Oni su hteli da ljude koje smo do juče zvali nadljudskim herojima, herojima našeg doba, herojima decenije, zdravstvene radnike, oni su njih hteli da predstave kao jedne prevarante.
Možete da zamislite da krenete od toga da ljudi koji dan i noć provode pored pacijenta, koji je na respiratoru, životno je ugrožen, ovaj drugi u intenzivnoj nezi, na odeljenju, dan i noć provode sa njim. Imate zdravstvene radnike, a imate ove druge koji napadaju, koji sede u svojim udobnim sobama, javljaju se preko Skype-a, otkucaju po nešto na svojoj tastaturi ili ne znam, na nekoj društvenoj mreži i oni daju sebi za pravo da kažu da su ovi ljudi koji rade 24 časa lažovi, da oni ne znaju, iako provode dan i noć pored pacijenta, da oni ne znaju od čega je pacijent umro. A da li mislite da postoji nešto teže za lekara? A svako je upisao tu medicinu i radi je, jer njegova najveća satisfakcija je kad nekog izleči, kad mu pomogne i taj može da ode kući. Ali znači, suočavate se i sa drugim stvarima. Naravno, dakle, ali možete zamisliti, vaš cilj je da lečite, da izlečite ljude da odu kući. To vam je satisfakcija veća nego plata, nego bilo šta, to vas više ispunjava. A onda dođu takozvani stručnjaci, kako se zove? Eksperti. U liku Georgijeva. Jednog poznatog obožavaoca Srbije. Ne sećam se da je ikada jednu lepu reč rekao za Srbiju. Nije se omaklo. Nije se ni omaklo. I onda on naseda. Pogledajte kad se ovo dešava. Znači, ovi napadi kreću kada su se završili izbori. Što nisu krenuli pre izbora. Je li tako? Ne, nego tad neko igra dupli pas sa Georgijevim. Znamo naravno i ko igra. Kako igra? Igra tako, vidi, ajde nemoj da gruvaš mene, ja ću ti dati nešto krajnje interesantno, izmišljeno naravno, gruvaj to, mene preskoči. Zašto se to radi? Zato što nekome nije odgovaralo i ne odgovara poverenje građana Srbije u zdravstveni sistem. Koje je zdravstveni sistem stvorio? I sad vi hoćete da objasnite građanima Srbije da njih nisu lečili lekari i sestre i medicinsko osoblje, nego su njih lečili stručnjaci sa tastature koji nisu prošli ni pored fakulteta ni pored bolnice. To će malo teže. Ministre, ako vas razumem, vi sada odgovarate na ove napade gde su sumnjali u broj preminulih od COVID-19. To je bila informacija koja je uzburkala. Zašto bi neko tajio? Apsolutno neću dozvoliti, dokle god sam na ovom mestu, neka ne budem na ovom mestu, da iko blati zdravstvene radnike. Dakle, procedura oko toga je jasna. Apsolutno. Ali ne možete da objasnite nekome ko ništa ne razume, ko nije prošao pored medicinskog fakulteta, ko nije prošao pored bolnice i ko je apsolutno nerealne, neadekvatne podatke. Jer vi vidite da je te podatke davao neko ko nema veze. Ljudi, da li vi znate... Ali svetska zdravstvena organizacija propisuje šta se unosi u statistiku preminulih od COVID-19. Da li vi stvarno mislite da svetska zdravstvena organizacija do sad ne bi izašla 5 puta, pa ili izašla za ove zemlje gde ide? Što? Svetska zdravstvena organizacija, da nismo mi jači od svetske zdravstvene organizacije, da mi možda nemamo uticaj na svetsku zdravstvenu organizaciju. Ljudi, o čemu mi pričamo? Dobro, ne moramo da odgovaramo baš na sva nagađanja koja se pojavljaju na mrežama. Ali važno, nije to na mrežama, to je... Samo sam htio da kažem, ovo je mnogo bitno zbog zdravstvenih radnika. Ovo jeste bitno, zbog poverenja. Ovo je mnogo zbog zdravstvenih radnika i zbog onoga što oni i dan danas rade. Njihov rad se ne treba politizovati na kraju. Upravo to. Oni i danas, dok mi pričamo, leče i spašavaju sve ove ljude koji su pozitivni, koji legnu, i plus sve druge ljude, nemamo mi samo koronu, mi imamo i druge bolesti. To su ljudi koji leče. I imamo, samo ću ovo i tu ću završiti, imamo mi jedan primjer iz Niša, recimo. Jer vole odatle, imamo lekara koji se prvi oglasi kad treba da se udari po sistemu. A znate, taj lekar je više proveo vremena ovde u jednoj obližnjoj ambasadi ovde gde mi sedimo, više je tu proveo vremena nego što je proveo, a nije ni ušao ni jednu COVID bolnicu, niti video jednog COVID pacijenta. A ovde trči u tu ambasadu da priča sve najgore o zdravstvu, zdravstvenim radnicima i ostalo. Čovek kome je država sve omogućila. Nekorektno. Sagradila kliniku, omogućila da se školuje, omogućila da radi, nabavila opremu, nabavila sve. Prvi izađe, jer je nezadovoljan, misli da bi trebao da bude direktor ili nešto slično tamo, pa kad vidi šta je uradio,
kad svi kažu stani, da li je to moguće se raditi, pa kad vide da će biti reakcija uprave tog u kliničkog centra Niš i upravnog odbora, on zove patrijarha da ga nagradi sa nečim, da ga slučajno neko ne smeni, da bi on mogao rekao, eto, mene nagrađuje patrijarh, a mene hoće da smeni. Znači, moraju građani da znaju kako to radi i kako to funkcioniše i zašto. Znači, građani znaju, nekima ne odgovara ono poverenje koje ima i u građani danas u zdravstveni sistem Srbije. Naš narod je odavno rekao, ne treba seći granu na kojoj se sedi. Tako i tu ću završiti. Vraćamo se na ovo što ste rekli. Evo, da se vratimo sad, Jelena, nećemo sad dalje na ovo. Evo, to smo, gospodin Lončar je sad odgovorio, ali žarište u Srbiji, kažu Beograd najveći grad, dobro. Jeste. Vidimo Novi Pazar, vidimo Novi sada Pazar, Kragujevac. Tutin, Kragujevac, Vranje. Dobro. Znači, tu imamo situaciju koja je ozbiljna. I imamo režim vanredne situacije. Koja je ozbiljna, imamo vanrednu situaciju u Novom Pazaru, mislim da će vrlo brzo biti u Kragujevcu i idemo dalje. Šta radimo? Znači, pratimo po delovima gde se šta dešava i tako i reagujemo. Što se tiče Novog Pazara, ljudi danas mogu da budu mirniji nego juče i prekjuče. Ima li kapacitete dovoljno tamo ili će morati da budu smešteni u druge sredine? Apsolutno ima kapaciteta. Ono što zahteva da bude premešteno ide u Kragujevac, ide u Beograd, teže slike. Od juče u Novom Pazaru je profesor Slobodan Janković iz Kragujevca sa svojim timom, sa epidemiolozima iz instituta Batut. Već se tu organizuje rad. Bilo je teško ljudima koji su iz Pazara da se suprotstave nekim običajima, nečemu što je bilo, da ljudi mora da urade posetu, da se vide, a sve to epidemiološki bilo vrlo loše. Mi tu stavili smo situaciju pod kontrolom, došli su ljudi koji ne moraju da se obaziru na to, koji moraju samo da gledaju struku, koji moraju da gledaju sistem i pravila koje moraju da funkcionišu i to ide na bolje i mislim da ćemo rešiti. U Vranju situacija takođe, od noća smo uključili specijalnu bolnicu u Surdulici, gde ide jedan deo pacijenata da rasteretimo Vranje, da sačuvamo Leskovac. Imaju sve uslove, bit će tu. Kragujevac, mislim da idemo sa merama, ima jedan broj, nije trenutno toliko zabrinjavajuće, ali imamo vikend, imamo mnogo zakazanih tih nekih proslava rizičnih koje mogu i svih drugih stvari koje su rizične. Maturske večeri, to su sada, da. I mislim da idemo tu da predupredimo i prema tom, da se razume. Znači, nikoga nećemo kažnjavati. Potezi koje moramo da uradimo su iznuđeni. Potezi, čuli ste i predsjednika šta je rekao. Jasno, da. Znači, mi nećemo nikom da se uradimo, ali onda da pokaže se da se ne pridržalo. Mi moramo da reagujemo, jer, znate šta, svest je nekog ovakva ili onakva, ali naša, na takvim se mestima nalazimo, odgovornost je takva da moramo da odreagujemo, da spašavamo ljudski život. Da li će to nekom da se svidi? Vi imate oni koji kažu, što ste uveli, a sutra dan kažu, a što niste uveli? A vi razmatrate to uvođenje, recimo, zabrane okupljanja većeg broja ljudi? Naravno, sve opcije su. Zatvaranje kafića ili skraćenje rada? To se već desilo u Novom Pazaru. Da, tamo je vanredna situacija. Ne rade kafići, ne rade kafane, ne rade klubovi. I to je nešto što će biti primenjeno. To je jedna od mera. A Beograd? Nema izuzetka. Nama pokažu parametri da ima više zaraza, da se ne poštuju mere, da se ne poštuju preporuke. Mi nemamo izbora. To svi trebaju da znaju. Da, malo je straha unelo ovo uvođenje novih, odnosno bolnica ponovo u sistem COVID. Nisu kafići i restorani jedina stvar u životu čoveka. Ne, govorimo o drugom, prosto o drugim poslovima i bolestima koje ste pomenuli da bolnice moraju da rade. Ljudi su se malo od toga uplašili, dakle bolnice ulaze u sistem COVID. Samo da se razumemo. Mi ne želimo da dođemo u situaciju da imamo pacijenta koji je za bolnicu, da mi nemamo gde da ga stavimo. Znači, zato su uključene sve bolnice da bi imalo, i sad uveravam ljude, da imamo dovoljno kapaciteta, da imamo dovoljno opreme, da imamo dovoljno lekova. Predsednik je na vreme sve to nabavio. Ne samo za ovaj drugi pik u ovom prvom talasu, nego i za jesen i za sve. Odgovorni ljudi na vreme razmišljaju i nabavljaju stvari koje su neophodne. Tako da, s te strane građani moraju ne moraju, nego mogu da budu apsolutno mirni. Ono što želim da ljudima kažem, da ne idu svi na infektivnu kliniku. Znači, mnogo je bitno. Kada se ide kod lekara, kada posumnjate na koronu, kada imate neke simptome, kada imate povišenu temperaturu, kada imate kašalj, kada imate bol u grudima, otežano disanje, curino. Znači, to su simptomi kada idete. Ne ide se kod lekara što ste čuli da je neko pozitivan na koronu, a vi ste ga streli pre ne znam koliko dana, pa da vi sad proverite, idete i vršite pritisak
na zdravstvo, da vi budete testirani, molim vas da znate, naš prioritet su ljudi koji imaju simptome. Tada se ide. Ne znači vam ništa test da odete i kao nije vas izlečio test što ste vi otišli i dobili da ste negativni. Vi posle toga možete da se sretnete ili da dobijete simptome za par dana, pa opet morate da idete na testiranje. A šta savjetujete? Covid ambulante? Je li to najbolje mesto da se ide dovoljno, pri domovima zdravlja? Ima dovoljno Covid ambulante. Otvore su i dva nova, rade celu noć, tako u Beogradu. Apsolutno, imamo napalili u Zemunu koji rade po celu noć. Uveli smo u Beogradu i u Preševskoj ovaj zavod za plućne bolesti sa po pet ekipa rade svaki dan i subotom i nedeljom. Gde će vas apsolutno adekvati. Računajte da su sve to isturena odeljenja prijemnih ambulanti i infektivne klinike. Gde ćete isto još i bolje biti pregledani, gde će ljudi imati više vremena za vas, uradit će sve što je neophodno i daće vam tačnu dijagnozu šta treba da radi. Ali ste shvatili da ljudi imaju taj osjećaj da ako ih neko ne testira, kao da im nije pružio pomoć? Tako se nekako stvorila atmosfera. Da, ali ako nema simptome, kako testiranje ne pomaže ništa, stvarno? To je... Unapred, pite lek. Pitam ministra, vidimo šta će da nam kaže. To je utisak. To je utisak takav i svi misle da će testiranjem rešiti problem. Pa to da objasnim. Ali ne rešavate nikakav problem testiranja. Testiranje ima efekta samo kada imate simptome. I onda da razgraničimo da li imate koronu, ljudi, morate da znate. Ili običan grip koga još ima. Imamo bakterijske infekcije, ne mora da bude grip. Imamo bakterijske infekcije. Imamo raznorazne alergije. Ljudi, raznorazne alergije. Stomačni virusi takođe su u porastu. Imamo prehlade. Imamo raznorazne neke vrste trovanja ili svega. Što je Irena pominjala, to bi bilo preventivno testiranje, što je na kraju krajeva što nije u redu. Sarapa, da budemo krajnje otvoreni. Kao što preventivno piju lekove. Ja mislim da je to isto također negde slično. Ljudi, nemojte da ulazimo u nešto da bi se nekom dodvorili, da ispadne, da laskamo. Ljudi, ne može, postoje pravila i tako će se postupati. Struka će postupati po pravilima, testirat će se, ljudi imaće prioritet, ljudi koji imaju simptome i bitno je njih da uhvatimo na vreme, da krenemo sa terapijom i sa lečenjem. Za ove ljude što nešto drugo mišljaju, morat će da sačekaju, molim za njihovo strpljenje. Danas nisu u pravu, trenutno nisu u pravu. Ono što treba da urade, nemojte stalno da krećemo nečega da će nas izlečiti test, da će nas izlečiti nešto drugo, što će neko neke mere da donese. Evo, ljudi su hlorokin da piju, sad je jure deksametazon, da piju preventivno. I još se antibiotici neki pominju. Umesto svega toga, hajde da vidimo samo šta mi to radimo. A to je, da li smo stavili masku? Nije sramota da se nosi maska. Tako je. To nije nikakva sramota da se nosi maska. Naprotiv, to je sada moderno. Evo, ja sam dobila od Gorana Vesića sa motivima iz 19. veka. Narodni muzej. Drago mi je za tu kreativnost. A ti si iz 20. veka. A ja sam iz 20. I to je sve lepo. Biće vjerojatno iz 21. veka. Mi idemo napred, trebali bi da idemo. Nije sramota da se nosi maska. Nije sramota da sedimo na rastojanju, da se ne grlimo, da se ne ljubimo i da što češće peremo ruke. I da funkcionišemo najnormalnije, jer je virus tu. Ja jedino molim građane samo da krenemo od sebe. I da ne tražimo stalno o nekome drugome, da nam je neko drugi kriv i da razmišljamo stalno o nekim merama da li će... Pa nama ne trebaju nikakve mere. I nikakve mere neće biti potrebne za onoga ko se pridržava ovih preporuka. A velika zahvalnost starijim građanima koji se i dan danas pridržavaju tih preporuka, ljudi nemaju nikakav problem. E pa upravo to govore podaci, da je sve više mlađih i srednje generacije koji sada obolevaju, a da starija generacija i dalje ipak preporuke poštuje kao da su obavezujući. E, jeste. Imate tu situaciju i onda vam kažu sad država hoće da kaže da su ti mladi krivi za to. Nisu krivi, ali. Samo mi objasni, njih država terala da idu na takva mesta, da ne nose masku, da drže rastojanje. Ja mislim da je država i struka tražila od njih nešto drugo. Evo, imali smo 25.000 ljudi na utakmici na derbiju. Naprimjer, taj derbij, pominjali su ga ne samo naši mediji, pominjali su ga i u svetu. Sarapa, da vam kažem konkretne podatke. Mnogo manje imamo zaraženih iz tog derbija nego sa nekih proslava,
žurki, druženja... Pa gde se ljudi grle i pevaju. Druženja u zatvorenom koje su trajala par sati, više sati nego odatle. Aj samo da razjasnimo. Verovatno. Znači, to su činjenice koje smo stigli da analiziramo. Jasno. Znači, ja ne kažem da je tu trebalo veća disciplina, da je trebalo veće rastojanje i sve ostalo. Ali ljudi, ne može niko nikog da natera da ide i da stoji uz nekoga. Pa vi ako procenite da tu nije dovoljno bezbedno, pa vi ćete da se okrenete i da ode. Ili dobijemo restriktivni sistem. Fizička distanca se pravi, naravno. Vratit ćete se, neće, evo nisu ispunjeni uslovi da ja budem ovde bezbedan, vratit ću se, trenutno je takva situacija. Ja molim ljude samo da tako razmišljaju. A u kakvom su vam stanju zdravstveni radnici? Jel imate tu sada sve pod kontrolom ili si tu i dalje zaražavaju? Novi Pazar se pominjao kao mesto gde je bilo dosta zaraženih sestara i doktora. Jeste, bilo je dosta zaraženih. Kažem, tamo nam nije organizacija bila na najvišem nivou. Iz objektivnih i subjektivnih. Oni se svi ljudi znaju između sebe. Tamo je teško bilo zabraniti rodbini da uđe. Nemaju neke običaje da uđu, da donesu, da obiđu, da se vide i slično. Sada je to nemoguće. Sada je to nemoguće. Zato smo spustili ljude koji se ne poznaju sa njima, došli su ljudi iz Kragujevca, iz Beograda i koji će insistirati na tome uz svu asistenciju svih nadležnih državnih organa. Da su rođaci dolazili da posećaju COVID bolesnike, a da su zaposleni u skafanderima, sedeli u kola da se voze po gradu i vraćali u tim skafanderima nazad na posao. To je bilo u Novom Pazaru. To je nedopustivo više. Prema tome sistem smo uveli i to sada drugačije funkcioniše i to će sigurno dati rezultat. Ali inače ste morali da prekadrirate ljude, da pošaljete ljude iz domova zdravlja u bolnice. Dakle, dosta je tu bilo kretanja zdravstvenog sistema. Ali šta vi mislite? To je baš izazov. Ajde, pokušajte, neka pokušaju građani samo da zamisle. Kako je organizovati u roku od 2 ili 3 sata? Recimo, juče smo u roku od 2 sata organizovali, odnosno preključe, da deo Dragiše Mišović bude COVID bolnica. Da li znate da trebate da pozovete ljude koji su trenutno kod kuće? Anestezijolozi, lekari, sestre. Da minimum 50-100 ljudi trebate da od kuće pozovete da dođu da rade. Ali ne da rade bilo šta, nego da uđu u crvenu zonu, da uđu u skafandar. I to nije bilo samo u Dragiše Mišović. Da, jesu. Za par sati je to bilo u Zemunskoj bolnici i sutra ujutru je bilo u gradskoj bolnici. Sve su to stotine i stotine ljudi koji rade svoj posao. A onda dođe neko da kaže da su to ljudi prevaranti, da oni lažu u nekim podacima, da ne daju, da oni ne znaju. Gospodo, zapamtite, to su ljudi koji vas leče. Vodite računa šta pričate. To su ljudi koji vas leče. Ja garantujem i tvrdim da su to najljudski heroji ovog doba. Koji danas rade. A onda izađu sledeći. Političari, neki koji se predstavljaju kao neki sindikat. Ima vremena, neću u ovoj sad epidemiji. Pričat ću o njima. Samo polako. Izađu oni da kažu da ja nemam pravo da preraspodelim ljude. Ali imam pravo da pustim da ljudi umru. Ali vi ste to, mi smo shvatili, morali da uradite. Drugačije nije mogao posao da funkcioniše. Ma nije se ni jedan, da vam ja kažem. Ni jedan zdravstveni radnik se nije pobunio. Ali su se pobunili političari kojima ne odgovara, ponavljam, da ovaj sistem funkcioniše. Oni žele preko zdravstvenog sistema da ruše državu. To je njihov problem. Prvo, niko se od njih nije nadao da će ovaj zdravstveni sistem da odreaguje ovako. Svi su ga maksimalno blatili. Pocenjivali su. I svi su rekli, to ne valja ništa, to je ovakav, to je onakav. A i primjeri iz regiona su bili strašni, iz Italije, pa se očekivalo da Srbija neće odgovoriti. Najbogatijih zemalja, Amerika, na primjer. A to su nam davali kao prije, pogledajte kako je tamo, pogledajte kako je tamo. Šta smo tek mi za njima? Što mi ne želimo. Iz tih sistema smo vidjeli kako su ljudi na hodniku, na podu i na ostalom. Da niste to vidjeli možda u Srbiji? Na svu sreću. E to je. Pokazali smo se iskazani kao daleko bolje. Sarapa, vi ste iskusan. Da li mislite da je to bilo jednostavno uraditi? Ne vjerujem. Šta mislite? Da li mislite da ovaj sistem to samo sebe radi? Da se prekomponuje u roku od par sati, da prekomponujete sistem da vam bolnica radi i za COVID i da vam radi za sve druge? Ljudi, ne zaboravite. Uz to što u COVID-u u celom svetu niko gotovo ništa ne zna. Na kraju krajeva, dobro smo se snašli uz neka kineska iskustva, iskustva ruskih lekara i naša lična, i pokazala se ta struka ovde ipak relativno, možemo reći,
obrazovanije i sposobnije od mnogih svetskih centara. Što je nama za ponosa tako? Mnogima je to teško da priznaju, neće da prihvate, jer su svi očekivali da ćemo se okliznuti na zdravstvu, da bi oni imali povoda da ruše državu za svoje neke bolesne ambicije i za slično. Ima, naši stari ljudi odavno već pričaju, ko drugom jamu kopa, obično samo nju upadne, neke imaju to na umu, nemojte... Možemo se radovati, nemojte bude loše. Nemojte se radovati da neko, da nekom nije dobro, da nešto ne funkcioniše, jer to nije ljudski. Jer to nije ljudski i nećemo dalje... Evo, možemo za kraj, samo da kažemo, kad ste već to, pošto evo, neki naslovi su korona, opet podiže uzbunu i sve nam je potpuno jasno iz ove vaše priče, dakle da moramo da se konsolidujemo i da se disciplinujemo podhitno da bi stvari stale sa velikim tim brojem zaražavanja koji imamo svakog dana. Da li se razmatra ponovo opremanje sajma ili čajera tih bolnica za lakše pacijente ili za sada mislite da nema potrebe za tim? Morate da znate. Mi iz dana u dan menjamo strategiju, jer, kao što smo rekli, mi malo znamo u ovom virusu. Trenutna strategija, što ne kažem da će biti... Za 10 dana, 2 dana. Trenutna strategija da ljudi, znači to su naše iskustva, koji su pozitivni, a nemaju nikakve simptome, da nemamo nikakvog razloga da ih držimo u tim privremenim bolnicama, iz tog razloga ne otvaramo privremenim bolnicama. I oni idu u samoizolaciju. Idu u samoizolaciju. Oni prate svoje stanje, u slučaju da dođe do bilo kakvog pogoršanja stanja. Malo pre sam vam rekao, imamo spremnih dovoljno kapaciteta. Znači, to je trenutno princip po kom mi radimo. Što ne kažem da ga nećemo promeniti za 5, za 10 dana, jer jednostavno virus je takav da malo znamo njemu i da ga bukvalno upoznajemo iz dana u dan i prema tome što upoznamo, što dobijemo od činjenica, tako se i ponašamo. Ali ajde da sve to preskočimo, ajde da ne idemo. U ovoj situaciji krajnje je dovoljno da krenemo, ponavljamo od sebe i da se pridržavamo ovih mera. Ljudi, znači, nemamo mnogo izbora. Mi možemo da nastavimo ovako kao da nije ništa, ne nosimo maske ili bilo šta. Samo zamisli dok ćemo stići. Da sami sebe ubijemo, da ne postoji. Svi će se porazboljevati. Onda će nam iz drugog razloga, jer neće imati ko da radi, neće imati ko da funkcioniše, opet će sistem da nam stane. Pa sećate se da je Svetska zdravstvena organizacija negde na početku objavila da će sigurno 90% svetskog stanovništva biti zaraženo, ali je ideja i poenta bila da se ta linija, ta krivulja nekako smanji i da to se produži i prolongira. Ja ne znam dakle, nećemo moći da izbrinemo. Ja ne znam da li će to baš tako biti, ili će biti 60-70% ili baš 90%, niko ne zna, ali šta god da bude, mnogo je to bolje da to razvučemo nego da nam u jednom momentu bude 70 ili 90% ljudi zaraženo. To znači, ne moramo mi onda ništa da zatvaramo ni da uvodimo nikakve mere, jer neće biti sposobnih ljudi da rade. Ali evo, toliko interesovanje, pa stižu pitanja za vas i iskoristit ću priliku. Kako da nas? Pitaju vas, evo, i građani i građanke, naravno, kako funkcioniš u prodorište u ovom trenutku, gde se šalju trudnice, eventualno sa COVID-om i tako dalje. Hvala na tom. Da razjasnim, vrlo je bitno, ali nismo rekli. Svaka ginekološka klinika ima svoj prostor za prijem pacijentkinja koje su korona pozitivne. Dobro. Deca, trudnice... Narodni front, Višegradska, svi imaju svoje. Svi imaju... Ja moram da vam kažem da se svakog dana i svakog drugog, trećeg dana porode žene koje su COVID pozitivne, bez ikakvih problema, odradi se sva procedura. Bebe nemaju probleme. Nemaju nikog, to funkcioniš. U slučaju da je dete pozitivno, da je trudnica pozitivna, naši kapaciteti su odvojeni u bolnici Dragiše Mišović. Za pacijente koji su na dijalizi, a koji su pozitivni, također smo odvojili kapacitete u bolnici Dragiše Mišović. Znači, o svim kategorijama smo mislili. Mi smo jedni ozbiljni ljudi, bez obzira što neki pokušavaju da čuveni ljubitelji Srbije žele to da pokažu, ali to samo govori o njima, a ne o nama. Evo, mi smo po stavkama pokazali zapravo kako sistem funkcioniše sada u ovom razgovoru. I narod dobro zna ko im pomaže, ko ih leči i kako se ko pokaza u kojoj situaciji. Da li će privatni kapaciteti, medicinski, privatne klinike, eventualno ako bude potrebe, biti uključeni u borbu protiv koronavirusa?
U prvom momentu, za sad trenutno ono što smo razmatrali, to je da privatne laboratorije i privatne ordinacije mogu da podnesu zahtev da rade, testiranje, brza testiranja. Ja ih pozivam sve, bukvalno već mogu danas, što mi radimo non stop, do ponedeljka da podnesu zahteve ko želi, ko ispunjava uslove, postoje tačne uslovi koje treba da ispuni i da im omogućimo da rade, testiranje. To znači da testova ima i to, o tome se spekuliše svakog dana? Samo malo pre sam rekao, apsolutno imamo dovoljno testa. Ali, reagenasa i svega. Da. Ali ne postoji zemlja na svetu koja će da testira. Ne zaboravite, svaki taj test je preko 100 evra. Kad uzmete sve te stvari, svaki PCR je te... Onda ćete da pitate gde je novac. Ali treba da testiramo znači sve ili ćemo da damo prioritet onima kojima treba da se testiraju ili oni što su znati željni pa bi da se testiraju svaki dan ako mogu i dva po dnevno. Znate, toga neće biti. Dobro, znači, objasnili smo, nadam se da je jasno. Nikome nećemo dodvoravati, to svi treba da znaju. Poštovaćemo struku, poštovaćemo standarde, po tome ćemo raditi i to je najbolji način da spašavamo ljudske živote i da brinemo o zdravlju. Pokazali smo da to znamo, tako ćemo i nastaviti dalje. Ovu priliku koristim da zahvalim svim zdravstvenim radnicima koji sada rade i koji su noćas radili i koji će večeras i popodne raditi i koji ostavljaju svoje porodice kod kuće da bi pomagali drugima i onima koji se življavaju na njima i oni koji lupaju jer su nezadovoljni. Ali ljudi, niste vi došli tu zato što vas je neko od zdravstvenih radnika natero da idete i da ne koristite masku. Vi ste to sami izabrali. Nemojte posle da krivite zdravstvene radnike da su vam oni krivi što se vi niste pridržavali onoga što treba i što nećete da shvatite da je koronavirus tu. Čak i jedan simbolični aplauz koji smo srčano dali zdravstvenim radnicima je politički zloupotrebljen. Naravno, mi smo stručnjaci da sve što je čisto upravljamo. Sve što je ovo, pa mi, evo, pogledajte, ne mi, ali evo, tu se pokazao i većina Evrope i sveta od našeg jednog najboljeg ambasadora i najboljeg tenisera na svetu, Novaka Đokovića, mi pokušamo i tog čoveka da provučemo kroz blato. A što je najgore i neki svetski mediji, dakle, nisu nesvesni svojih mana. Puna podrška Novaku, Jeleni, da što pre budu negativni, a ovo neka shvate kao jednostavno udar, jer ne mogu da podnesu da je Novak broj jedan, da je čovjek najbolji, pre svega da je čovjek Srbin. I to on tako treba da gleda i siguran sam da će, kad se bude vratio, njegov revolt proraditi i da će biti još bolje, da će im pokazati kakav je taj srpski inat i kakav je to... Motiv, bolje nego inat. Nema, ovo je sad inat jer ga napadaju bez ikakve osnove. A napade ga zato što je Srbin, zato što je najbolji na svijetu. To je to. Hvala mnogo. Puno hvala što ste bili naš gost.